Razgovarao sa njim. Dejan Dragojević sinoć je imao priliku da objasni šta ga je navelo do subotu veče da za Drogoviziji saopšti da želi razvod od Dalile, a usput je prokomentarisao to što ga je publika nagradila sa čak 4 nagrade. Nisam očekivao toliko pobjeda, pretpostavljao sam da će biti jedna. Kad sam vidio da je 4, mi smo zajedno odabrali pesmu, ali sam ja pitao Rešićku kako ide pesma. Ili ja ili Rešićka, ne mogu da se setim. Znam da smo nešto pričali koja bi bila. Zahvalio bih se svima koji su glasali, osjećaj je odličan, rekao je Dejan, pa objasnio kako je u njegovoj glavi izgledao trenutak kada je shvatio da baš na toj sceni želi da traži papire za razvod braka. Pričao sam s Androm nešto, došao je Đedović koji je onako grubo objasnio to. Pričao mi je kako to ispade jer je ona pod prezimenom Dragojević, da ona ima odnose sa dečkom koji se prezivao Car, da ona ima odnose sa Davidom, Goranom i Biljaninom Snajkom. Legao sam i razmišljao opet. Kad sam došao tamo, srce je krenulo da mi igra, razmislio sam sam sa sobom. Neko je spomenuo maskembal, onda sam pomislio da treba to posle nastupa. Vidio sam njihov nastup, bio mi je katastrofalan. Teško mi je što sam to izgovorio, ali i danas mi je malo neprijatno. Evo i danas da krenem nešto sa nekom drugom, bit će neprijatno. I meni se mazi. Osjećam se slobodno, ali i čudno. Kad je vidim kao da neko moj radi nešto gadno. Ali opet osjećam se slobodno kao da mi je pao kamen sa srca, ali mi i dalje udara neki čekić. Ona jeste moja slabost, toliko mi se stvari uvrti u glavi. Ne znam šta hoću u stvari, ali mislim da je sve ovo dobro za mene, naročito kad vratim komentare žirije publike, rekao je Dejan. Rekao sam da ne mogu da verujem da mi se sve ovo desilo kada je krenulo. Kad sam zaplakao, prošla mi kroz glavu naša veritba, zato sam zaplakao, otišao da budem sam. Onda mi je bilo drago da imam nekog da me podržava. Onaj aplauz, noge su mi se odsekle. I danas mi naša veritba prolazi kroz glavu. Završava se nešto što sam ja volao, predstavljao i doživljavao, ali nije moja krivica. Teško je, Boga mi je teško. I dalje imam osjećaj tu, ne mogu da se pomirim sa tim da se to dešava. Onda me vrati realnost, moja žena ima odnose, ali opet ostaje tu nešto što boli, zaključuje Dragojević.